Bilo je to davne 56. 1956. godine kada je druga generacija Pazovačke gimnazije maturirala. Za ovih 60 godina proteklo je mnogo vode ispod mosta, ali školski dani ostali su urezani u sećanje. Lepo je izgledalo u toj školi. Tada smo morali da nosimo đačke kape, morali smo da nosimo kecelje naše gospođe dame, kaputiće, da. Onda ako se nađemo posle 8 sati napolju na ulici, onda smo dobili ukor direktora. Mislim da smo mi dobra generacija bili, ali je bilo i dogodovština dosta, ne mogu da sad ni jedna ne izdvojim. Devojke su bile u manjini. Nas je bilo samo 8, a bilo nas je koliko, 63? 63. Taj period školovanja pamte kao vreme starinske nastave, starinskih profesora bez računara i modernih nastavnih sredstava, ali i bez prevoza, tako da su Novopazovčani u školu dolazili peške. Ja mislim da nema metra na putu između Nove i Stare Pazove na koji ja nisam stao bar 50 puta. Metra asfaltnog puta. A da vam kažem, to je bilo vreme rajsko. Iako je svakog životni put odveo na neku drugu stranu, često se sastaju, a na proslavi 60 godina od mature skupilo se njih 7. Svi smo jako tužni što je toliko godina prošlo, a voljeli bi da je manje nego što je. Evo sad gledamo ovde koliko nas ima i koliko nas nema, jer je više od polovine ljudi umrlo iz te generacije. Sad pre nekoliko dana nam je umrlo 3. Sa kojom borom više ipak su smogli snage da obeleže ovaj veliki jubilej i da zapevaju, jer u srcu su ostali mladi.